Pa evo, mi već četvrtu godinu to radimo, učestvujemo u jednoj akciji koja je na neki način sponzoriše Henkel. Ja volim reku se zove, ali u okviru reke, normalno tu je i jezero. I mi smo se odazivali svaki put i evo sad će ove godine, ja mislim da bude i najmasovnija akcija. U subotu ćemo čistiti Zavojsko jezero. Vidim da i drugi to rade, ali mi to radimo malo i time što i ronimo. Tako da možda nađemo i neke predmete koji su bačeni ispod vode koje drugi ne mogu da skupe. Tako da, eto, to je jedno zadovoljstvo, u suštini to je jedan poziv na akciju da prvo da ljudi ne bacaju ništa, mislim da je preventiva najvažnija, a posle toga i kad vide da je nešto bačeno, da to i pokupe. Tako da, mislim, evo, to je jedan širi poziv svima i da nam se pridruže, ali nije dovoljno da nam se pridruže samo na sporadičnim akcijama, to bi trebalo da bude jedna stalna pojava, da svi vode računa o prirodi, jer malo nam je ostalo dobre prirode, vidimo da neki vodotokovi reke su puni kese i tako dalje, negde možemo da pomognemo, očistimo, negde ne, ali u svakom slučaju treba izbjegavati te navike. Poziv, ako sam dobro razumeo, u širem smislu. Čuvajmo jezero, a pošto u nekim situacijama se ponašamo kako se ponašamo, ajmo da ga čistimo. Tako je, mi učestvujemo u tim akcijama i teramo i druge da to urade. I nije dovoljno jednom godišnje, ali evo, i nismo samo mi oni koji čiste Zavojsko jezero, postoje i druge organizacije koje to rade, ali evo, u subotu mi pozivamo sve one koji žele da nam se pridruže, mi ćemo izaći s čamcima i skupit ćemo sve ono što smatramo da je otpad.